kao što je i najavljeno i kao što je obećano i prošle, to jest pretprošle godine od strane predsednika Republike, da će putna infrastruktura na teritoriji čitave opštine Smederevska Palanka, što se tiče državnih puteva, naravno i lokalnih, biti potpuno sređena, rekonstruisana, obnovljena. Tako je krenuo i put Smederevska Palanka-Mladenovac, jedna od najvažnijih deonica puta, svakako za nas Palančane koji idu ka ovom delu Beograda i prosto Mladenovac je i opština koja se teritorijalno graniči sa Smederevskom Palankom, sa selom Kusadak, tako da smo nekako najbliže povezani njima sa te strane, a sa druge strane svakako da će značiti i za razvijanje i privrede, a naravno i poljoprivrede, obzirom da je ovo jako frekventna deonica puta, vidite sami samo dok mi ovde radimo ovu reportažu koliko se kamiona i koliko automobila se uvuda za jedan dan prođe, tako da zaista od velikog značaja što se tiče samog ulaganja, mislim da je ovo do sada možda i najveće ulaganje u jednu putnu infrastrukturu, skoro milijardu dinara za dužinu od 22 kilometra. Ovo nije obična rekonstrukcija puta, ovde se radi zaista na jednoj sveobuhvatnoj obnovi ovog putnog pravca, obzirom da znamo i sami da, a kao što smo čuli od nekih meštana, da se ova deonica gradila još pre 50 godina. Tako da siguran sam da će Palančani dobiti mnogo, da ćemo uspeti, evo, od početka ove godine 2024. do danas završetku Mihajlovca, početkom Mladenovca, radovima na putu za Malu Planu, mi radimo u ovom trenutku 50 km puteva na teritoriji Smederevske Palanke, što se u istoriji našeg grada nikad nije desilo. Radimo isključivo samo zahvaljujući državi Srbije, vladi Republike Srbije koja stoji iza ovakvih projekata, koja stoji iza lokalne samouprave naše i siguran sam da je Smederevska Palanka jedan od možda i boljih primera u Srbiji kako se na adekvatan način ulaže ravnomerno u putnu infrastrukturu. Tako da ono što je opet značajno, isto kao što je značajna i deonica puta Smederevska Palanka-Mladenovac, je svakako u neposrednoj blizini u naredne 2 do 3 godine gradiće se i brza pruga Beograd-Niš. Smederevska Palanka je takođe ušla u projekat brze pruge, tako da godinu po godinu i prosto vidite sami da se život u Smederevskoj Palanci menja i da sve ono kapitalno što se ulaže u Smederevsku Palanku ulaže se zapravo u ono što je i najpotrebnije Smederevskoj Palanci. To je svakako putna infrastruktura, to je svakako železnica, samim tim otvara se mnogo drugih mogućnosti za razvitak naše opštine, ali su putevi ipak ono primarno što je prosto gledalo i naše lokalne samouprave, a da nije tako, jedan od pokazatelja je i rekonstrukcija puta Palanka-Plana, zahvaljujući toj brzoj deonici, mi sad imamo i stranog investitora, tako da vidite sami da to sve nekako jedno drugo gura napred. Tako da, zaista velika zahvalnost, mislim svaki put se zahvaljujemo, ali zaista je tako i predsedniku Republike koji beskompromisno pokazuje na svakom koraku koliko su zapravo svi ljudi na teritoriji Srbije bitni i koliko je značaj života bitan i u svakom manjem mestu, ne samo u velikim gradovima, nego vidite sami, znači da, evo, s desne strane Kusadak, to je prvo selo koje se radilo na teritoriji Palanke pre 4 godine, 20 km samo lokalnog puta kroz Kusadak, mi to nikada sami ne bismo mogli da odradimo. Tako da, siguran sam da ćemo u narednih meseci po dana se viđati na ovoj deonici. Ono što, opet kažem, Smederevska Palanka dobija jednu potpuno novu, modernu saobraćajnicu, bezbedniju nego što je to do sad bila i sigurno jednu mnogo bržu vezu sa Beogradom i sa Beogradskom opštinom Mladenovac. Mi pokušavamo svaki put kada se rade ovako značajne državne, kada se ovako obnavljaju ove državni pravci, da ubacimo gde god možemo, naravno nije svaki put ni izvodljiv, ali gde god možemo, gde god to prioritet, da pokušamo da stavimo i neki lokalni put koji se naslanja na državnu deonicu puta. Tako da pokušat ćemo svakako da, nadam se da ćemo uspeti, ne smem da obećam, kao što sam i prošli put rekao, obzirom da imamo jednu lošu situaciju putne infrastrukture od ulaska u selo Ratari, od prvog do drugog mosta, to je put koji je stradao sad i u prošlogodišnjim poplavama, tako da siguran sam
da ćemo dati sve od sebe da se i ta deonica puta, rekonstruiš. U svakom slučaju, ako se i ne desi, tu je lokalni budžet koji će sigurno predvideti dodatne sredstva, pa možda čak i zajedno sa putevima Srbije da uđemo u jednu takvu rekonstrukciju. Tako da, opet kažem, primarno je ovo što se sada radi i to je nešto što zaista je potrebno, a vidjet ćete sami u godinama koje dolaze da će ova putna infrastruktura zapravo doneti mnogo bolji život Smederevskoj Palanci. Od velikog značaja je ovaj put i taj put nije rađen, pa ima najmanje 50, ali ima i više godina. Ja imam 70, znači pre toga je jednom rađen. Ovo što krpe, što rade, to nema nikakve veze. Ovaj put je toliko opterećen i od velikog značaja za Mladenovac i Palanku i uopšte za Srbiju, za srednju, ovu, mislim, Šumadiju našu, jer je to bio nekada Carigradski put. Bez autoputa ovuda je sve prolazilo, znači Beograd, Niš, Turska, Grčka, sve je to ovuda prolazilo. Ja kao dete pamtim to jer sam išla u školu, meni je škola 5 kilometara odavde u selu i znam. Tako da je od velikog značaja, a promet je katastrofalan ovde. Znači ovde prolazi, svi koji neće na autoput da plaćaju putarinu, oni idu ovuda. Tako da je ovaj put od jako, jako velikog značaja. A ovo je od velikog značaja ne samo za nas meštane ovde, nego za ceo region ovde maltene, jer ovo je, a za, posebno za nas, to kaže nama ovde u Kusatku, mnogo znači, mi smo 50% vezani za Beograd i ovo brže će da stiže ne samo mi, u pojedini do radnih mesta koji već ljudi rade po Beogradu i onda će mnogo pre da stignu nego do, i da manje lome kola nego što mi sad lomimo. Recite mi, kažete da lomite automobile, kako izgleda sada put i kakva su očekivanja? Put je sad užasan, ima par ovde grupa, baš od deonica Palanka, ovde Kovačevac, to je užasno, gde su rupe, traktori su stvorili, gde ne može da prođeš, nego stavljaju znakove čak da obeleže rupe, a ovamo se naleti i to nalećemo i opet pravimo havarije na automobilima. I onda šta da radim, moraš da ovo što će da urade, ovo je mnogo veliko znači. To je nenormalno. Hvala vama i predsedniku što se setio nas da ovo odradi ovaj put koji je nekad bio i od većeg značaja. To je umesto autoputa vezivo Niš, Beograd ili Beograd Niš.